Gospodine Žikeću, dobar dan. Dobar dan. Ja najprej želim da vam zahvalim. Stigao sam do vas, prvo sam razgovarao sa gospođom Oljom iz NOBS-a. Ona mi je dala broj telefona Biljane Lacmanović, to je DMD Srbija, a Biljana me prosledila da razgovaram sa vama. Svi smo mi, da tako kažem, u istoj koloni. Želimo da pomognemo deci koja boluju od Duchennove mišićne distrofije, da situacija bude još teža po mene. Ja razgovaram sa ocem čije dete ima tu bolest. Tako je, tako je. Pa jeste, da kažem, mi se svi suočavamo, da kažem, s tom situacijom i pokušavamo, da kažem, na sve načine da pre svega pratimo terapije koje su, da kažem, odobrene, da kažem, u svetu i da omogućimo da i naši dečaci u Srbiji mogu da, da kažem, budu korisnici tih terapija, odnosno bilo da su u pitanju lekovi, medicinska sredstva ili bilo koja druga terapija koja je, da kažem, pokazala da daje pozitivne efekte. Vi ste mi malo čas rekli, ispričali tu kompletnu priču, a Taluren u ovom trenutku, zbog čega je tako daleko za našu decu? Pa, znate šta, pre svega, da kažem, mi u okviru udruženja Duchennova mišićna distrofija smo, da kažem, imamo i jako dobru saradnju i sa nacionalnom organizacijom za retke bolesti i sa, da kažem, našim neurolozima koji rade u referentnim klinikama u Srbiji. I još krajem 2018. godine prvi put je, da kažem, zvanično podnet predlog da se terapija Talurenom odobri za prvu grupu od 6 dečaka koji su ispunjavali u tom trenutku uslove za primjenu ove terapije. Znači, to se radi o dečacima koji imaju Duchennovu mišićnu distrofiju, takozvanu nonsense mutaciju, i da kažem, terapija se primenjuje za dečake koji još uvijek imaju očuvanu funkciju samostalnog hoda. Međutim, zbog, da kažem, te procedure odobrenja koje ide prvo preko komisije u Ministarstvu zdravlja, pa zatim na komisiju u Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje, nažalost, evo do današnjeg dana, znači govorimo pre svega, ajde, 2019. pošto je to bio kraj 2018. budžet je već bio usvojen za tu godinu, nije moglo u toj godini da se razmatra, ali evo sada već smo pri kraju ove 2021. znači punih 3 godine, nažalost, ovaj predlog, odnosno ova terapija nije odobrena ni za jednog dečaka u Srbiji. I mi smo, da kažem, svakako razočarani zbog toga. To ne znači da ja taj zahtev odbijem, ali, da kažem, jednostavno, do današnjeg dana ta terapija nije, da kažem, odobrena, i eto, od tih inicijalnih 6 dečaka trenutno imamo 3 dečaka koji još uvek ispunjavaju uslove. Znači, ono što mi kao roditelji znamo, ono, ne samo što je problem možda u finansijskim sredstvima, problem je u vremenu koga nema dovoljno. Ta terapija daje, da kažem, efekte ako se što ranije primeni, da kažem, što se više odlaže primena tog leka, time su, da kažem, određene funkcije se gube, jer bolest je progresivna, mišići se, da kažem, troše, tako da iz tog razloga nismo i razočarani i jednostavno, da kažem, ne znamo više na koji način možemo da se izborimo, da kažem, za ovaj odobravanje. E, sad ću vam kazati, mi imamo u Pirotu mališana koji se zove Mihajlo Stamenkov, njegova majka Ana je u toku sa svim ovim, rekla mi je da se on nalazi upravo među ta 3 dečaka, i sad Mihajlo ide na terapije, još uvek je na nogama. Šta sad dalje, gospodine Žikiću? Čemu može se nada Mihajlo? Da, pa ja sam upoznao da i Mihajlo ima svoj broj, da kažem, u humanitarnoj, da kažem, organizaciji, da nekako treba podići svest. Treba podići svest da kažem, postoji, nažalost, jako veliki broj dece u Srbiji koji su životno ugroženi i koje, da kažem, ovaj način nekako treba
preneti da ne možemo samo lečiti decu preko SMS poruka i da nekako mora da se podigne svest da društveno budemo odgovorniji i da se zaista u taj fond koji se odvaja, da kažem, za retke bolesti, da se formiranje budžeta ne radi na bazi, da kažem, nečega što kaže, eto, odvojit ćemo toliko sredstva, nego na bazi sagledavanja realnih potreba.